Tata, ti se drži, nemoj da umreš. Sine, ja ne znam da li ću da izdržim, će ostaneš bez tate. 5 minuta i hitne dolazi, nisu džab uveli neke nove reforme po bolnicama. Ti nemoj mene da zasmijavaš, bolje zovi pogrebno preduzeće. Ti čuti, pu, daleko bil. Alo, Miran, alo, alo, sad bi ovo. Ne, meni ode na posao baš dosad. E, čekaj, imam drugi poziv. Hitna pomoć, izvolite. Alo, mome ocu je vrlo loše. Govorite glasnije, ništa vas ne čujem. Alo, a tako je me čujete? Sine, ja bolje da otpuzim do bolnice, preću da stignem nego što vi dođu, već mi šanse da preživim. Ja vama lepo kažem, mome ocu vrlo loše. I šta imam sa time, trebao manje da pije. Ma kakav tu alkohol, on ima bolesno srce bre. Ja ono, koliko ima godina? Ti se drži. 58. On kako se zove? Milenković Nikola. Oženjen, razveden, ima li decu? Pa zašto bi njemu otvarate karton, on već ima karton, u kompjuter tamo kucaj. Ma ja to za sebe pitam, tražim ga na Instagram. Sine, zove pogrebno preduzeće, ja sam tamo vidio, oni sad imaju neki popust. Kakav spomenik bre, ti će da preživiš, alo bre idioti. On od umira, vi tamo pitate svakakve gluposti, ti još piti koje boje oči on ima. Sipi još malo kafe, molim te. Alo bre. Alo, a koja je vaša adresa? Ulica Aleksandra Vučića, Velikog 47. Ja već vidim Anđela. Izrežeš malo, tu su za 5 minuta. U redu, vi čekajte, hitna pomoć je krenula. Ok, Google, ulica Aleksandra Vučića, Velikog. I zdravo, moji pratioci, danas je moj prvi radni dan na posao. Evo, tata, napokon su krenuli. Meni još ništa nije bolje, ne znam ni da li će biti kad oni dođu. Samo bez panike, sad ćemo sve to da rešimo. Bože, jer on mrtav. Da, zahvaljujući vama može biti, a ti? Što se mrtvog čovjeka plašeš? Meni danas prvi radni dan. Ja sam mislio da će tamo neka baba biti da izmerim pritisak ili detetu temperaturu. Onda srećno vatreno krštenje, ti radi ono što su vas na fakultetu učili. Ja sam diplomu kupio. O Bože, što u našu zemlju sve tako mora da ide? I na poslu su ti rekli što treba da radiš. Naravno da su nam rekli. Ako ne stignete na vreme, napišite da je pacijent umro, nesrećni slučaj. Da sačekamo napolje možda. Vi se zakletvu Hipokratu dali. Ma daj, to su samo kakve formalnosti, to ne, nema veze. Možda pozovemo hitnu. Ko je ovdje zvao popa? O pope, uđi, uđi. Kaka pop, ti kog si zvao? Ti bre mrš u pizdu materinu, ti će da preživiš. Ajde bre doktore, radi nešto. U redu, na što se žalite? Srce me boli. Jeste li nešto koristili, pili? Od čega vas boli srce? Gledali smo filmove cijelu noć, popili smo par energetika i tako mu se to desilo. U redu, daj da poslušamo srce. Srce odlično, bip bip, kako to ono udara, bip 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 bip. Vi izvinite, ja sam pre bio DJ. I jel ti znaš šta treba tu da radiš? Iskreno da vam kažem, ja nemam pojma šta da radim. Jeli, jer ja još dugo ima da čekam, tamo auto mi upaljen, svo gorivo ima da potrošim. Možda u bolnicu da ga odvedemo. Kakav ste vi genije? Idemo u bolnicu.